Halo! Danas pravimo palačinke. I šta će nam trebati? 500 grama brašne. Kašika prašak za pecivo. 500 grama mleko i 2 jaje. Ovo su vanilu, slobodno dodajete u brašno, ulje, dodajemo vodu i ostavimo 15 minuta. Posle 15 minuta brašna je upila u mleko, pa ćemo dodati vode. Tako da smo dobili gustinu koja nam se sviđa. Ovo će ti biti dobro, ne smije da bude gusto. Malo gušće od mleka. I sada ćemo da zagrejemo tigan. Dosta. Stavimo ulje. Imajte neki ubrus ili ako imate tako nešto. I samo znači, nekad kupiš nove tigane. I jednostavno imaš taj jedan tigan što je 100 godina stara i taj će ti najbolje uspjeti palačinke. Vrti u krug. Dok testo se više ne kumira. Pa. Uzimajte se rukom. I flap. Evo su palačinke gotove. Pecivo ih napravila baš mekano. I to je to.